I pozdravima, dobrodošli u moj novi video, ja sam Ajde Nisa Magić. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Znači, igrat ćemo preživljavanje. Na početku odmah ćemo kupiti malo drveta. Svi znate, početak Minecrafta treba drveta svega. Ček, hvala da smo. Znači, bit će dosta epizoda Minecraft preživljavanja. Znači, nikad nisam snimao Minecraft preživljavanje. Pa evo i ovo da počnem da snimam. Znači, želim da se zahvalim na 10 subscribe-ova. Znači, radio sam 10 subscribe-ova na 10 klipova. Ako imam toliko klipova, ima 10 klipova, sigurno imam 10 klipova. Oko 11, tako 12. Znači, skupili smo drveta, idemo da napravimo crafting table. To. Jedan crafting table. Crafting table. U, jedan je šips. Znači, meni je šips. Šips. Svinja. Imamo sve. Evo, svinja. Umri svinju. E, dva komada. Ma, dosta. Dva. Četiri komada. U, evo ga, ovca. Ovca, dođi da se ubijem. E, samo jedna vuna. Pa koška. Jedan. Pile. Dođi svinju. Gdje bježiš? Gdje bježiš, bona? Evo ga. Umri. Znači, ovo je prva epizoda preživljavanja. Ne znam kako će ispast. Ja mislim da će dobro ispast. Sigurno bit će preko 30 epizoda. E, šta je ovo? Dobio sam meso od ovce. Nisam nikad znao. Svinjo ti. Koliko mi imam? 12. Koliko imamo? 3 komada, a dosta. Ne treba na više. Idemo. Mrzim što smo ovdje kod ove šume. Mrzim ove šume ovako. A gdje ćemo? Moramo negdje da se sklonimo od ove šume. Baš me nervira. Šta je ovo? Kako je ovo crveno? Šta je ovo crveno? Znam da je cvijet, ali kako? Nemam pojma. Idemo. A šta će stalo balon? O, ja sam se sam spetio. O! Eno ga tamo. Ko močvara. Je li močvara? Jes. O, jedno gljiva. Mogli smo gljivu da uzmemo. Čekajte.
Ajmo. Sad ću imat možda 30 ovih gljiva, crveni. E, koliko imam? E, samo 9. Aj, ne, 10. 10. Ako da vidite i hranu, da mogu ja vidjeti. Samo gore, mogli smo gore, vala. Ono, ko brdo, šta je već, nemam pojma, nija. Ajde malo brže. Idemo. Idemo, idemo. Šta je ono? Krava! Krava! Dođi, kravo! Kravica mala. A neću to ubijat, neću to ubijat. Op, op. Op, op. Op. O, zemljeno. Odit ćemo kuću. Ovdje je dobro mjesto. Evo odit ćemo kućicu malu. Neće ništa biti veliko. Mala kućica. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Još jedan blok. Tu. Tu. Je. Dva. Dva. Eto ga. Sad imamo tu neka rola. Neki mali. Ovo šta mi je svojim nosom? Idem malo da uzme mo drva, kad mogli izgraditi kuću. Znači, napišite mi u komentar, sviđa vam se ovo Minecraft preživljavanje. Ako vam se bude svidjelo, nastavit ću snimati, ako ne bude, beb, sad, neću ti. Malo ovog vuda. Da imamo bar malo više. Ma dosta je 60 komada. Ema. Na to. Izvinite kad neko nekada ovako prst savim. Gdje su mi drugi? Vidite, ovako moram ponekad prstom, pa izvinjavam se. Znači, nije loše za početak ova kućica. Nije nešto, ali nije ni loša. Ma ne treba mi kruh, kada će mi kruh? Ja. Vrata stavimo. Što moram ići? Dobro.
krevet. Aj, ne možemo sada spavat. Malo kam. Ne, morat ćemo ovako spavati. Eto ga. Ajmo spavati. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako vam se svidio, obavezno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo uskoro. Ćao!